prossimi ljudi moji videi kao što vidite. Danas igramo na nekim ovim državama. Na prvo igramo na Sjeverna Amerika ili Južna, ne znam šta je. Danas idemo nekim serverom da vidimo koliko su jači u Americi. Treba jezik da promenimo u Americi, ali okej. Ne znam, daj da kliknemo onda, brate. I Jungle. Ajde da vidimo koliko su jači u Americi. Vidim da dosta imaju skillova, samo šta je problem u pigeve, loptu, imaju para stambu bez brate. Ne, pao sam! Nisam. Ja sam prvi ovde, tako da idemo ovde, nemoj pasti, molim te. Ovdje radim neke trick shot. O, tamo, šta si nisi doskočio do tamo? A kako? I oni je pokušao, jel su to fiksali, brate? Ja pričam, jel su fiksali, neću li da pređem. Ja ću sam sebe da se fiksam. Prešao sam prvu rundu i idemo dalje. Samo ove da pređu brže. 14, okej. Jel ste vidjeli kako se zeznao? Malo mi je žao, inače bio pred njega, ona je više se zeznao malo. Ali okej. Sljedeće, Icy Heights, okej. Ako da vidimo u Americi koliko su jači u Icy Heights. Znaju fore. Ja sam jedili što znam ove čurkatove. Šta radim? Svi znaju, ama ne mogu da urade, zašto mu je teško, a? Yes! Please, nemoj da mi udariš. A zašto sam double jumpao, Sam nešto najjače prešao. Gdje je ovaj ljubere, On je došao do polufinale, ali sad će izgubiti, tako da... Jel se vidi kad je krenuo timer, na nije bilo sekund 1M00S. Tako je pisalo, 1 minutu, nije pisalo 59, brate, 59 sekundi. Ovdje mi je nešto najgore, zašto server, kad stisnem space, to se 200 stotinka kasnije desi, sekundu skoro kasnije desi. Ove fore nikad niste, ajde skači. To naučio sam na kojem vreme da skačem, yes, uspio sam. Nemoj paste, molim te. Ne mogu ovo. Brata, ajde skači. Ama, to je do servera, ne znam, ne ovaj special, brate. To, baci me tako, sam beži. Yes. Skače. Kako sam uspio od ovdje. Bacio se onaj sa para, šta ima para, sa loptima, bacio se onaj što ste vidjeli na početku, na Django. Ove su malo slabi u Block Dashu, tako da... Znate šta li sam skočio? Dobre! To kruna iz Amerike! Šta je ovo Južna Amerika? Da, osvojio sam krunu iz Amerike. To mi reci, kruna iz Amerike je tu, brate. Lagana kruna iz Amerike. Čekajte da vidim koji sam. Da, iz Amerike krunu, yes. Dobre, najjači smo, ljudi. To ćemo da završimo. Ajmo još jedan server da pokušamo. Ajmo turski server.
Da vidimo koliko su jači. Mislim da su svi ljubari, da, svi su skoro ljubari u turskom serveru, tako da ćemo to da pokušamo da svojim još jednu laganu krulicu. Sa vama, krulju. Jel ste vidjeli kako sam bio jači u blogu Dešu? Ja ne mogu da verujem. A brate, koliko mi je puljač. Ok. Idemo u sljedeću rundu. Brate, ovo je najjači video. Sve su kruli iz Amerike, brate. Bilo bi najbolje da dobijem ili special ili legendary iz Amerike, ali ništa. Ej, a kad otvarate spin, ako hoćete da ole od 35 tokena, ako hoćete da dobijete legendary, samo stavite na Ildiu server i ćete dobiti legendary više šanse. On ima 10 šanse, a vi ćete imati 20. Da dobijete legendary! Jel ste vidjeli koliko sam za malo pao? A vidite, sve ove ljude su malo default. Gledaj, default, sve default. Snimam video! Ne mi ulazi! Snimam! Brat mi ulazi u sobu, Brat mi ulazi u sobu. Evo ga plače, jel ste ga čuli? Brate, šta da radim, ljudi? Ako ga čujete, ja nisam kriv. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Oh my god, yes, ljudi. Snimam video, Evo, izašao je iz sobe. Ne znam kako sam ga otterao. Ako dođe opet, ja ću se ubiti. A, brate, Mili, beži. Yes. Bananue, šta ti radi bananue? Sad da napravim ovo da ne može da mi uđe. Ovo da stavim i stavit ću moju stolicu da ne može da uđe. Tako. Sad sam... šta sam siguran? Ajmo da osvojim krunu iz Turske. Yes. Skoči do tamo, please, nemoj umreti. Ja sam prvi do sada, imam ovo, beži ti iza, lopta. Yes. To mi reci. Evo ga, ide ovi je. What? Ne. Dobre. Šta me ti... krulj iz Turske. Ja ne mogu da verujem. Osvojio sam 2 krulja ovo. Čekaj, šta je ovo? Šta je ovo? Ne znam šta je to, ali krule iz Turske. Dobre! Osvojio sam 2 kruna ovo video. Ako niste pogledali prošlom video, imate link u opisu i od Viber grupe imate link u opisu. I od prošlog videa imate link u opisu. Vidimo se nekim narednim klipova. Ćao!